Ima! Saugala! Gledaj što... Ma lakše je klizavo, Pilću. Viš što su dobre, a nisu klizave. Trišća, a što je suha ko behar. Ima i ovdje otpada, bolam Pilću. Da nije zablokirana. A nema snagi. Da more džaba bi od nju. Kako je meni prodat. Prisaugala. Prisaugala. Vidiš što je dobre. Znači lance sam stavila. Vidiš šare dobre. Ima li mina ovdje? Nema, god dole stiminjati na toj krivini. Hajde, nešeš stat na nju. Dragi gledatelji, evo nas sa Hatidžom u novim šumskim avanturama. Da vidimo šta Hatidža radi u ovim zimskim danima usred šume. Hatidža, evo reci nam gdje smo došli, što smo došli. Ovim putem želim sviju za tvoje pratioce da pozdravim. Došli smo znači u Jelovni, krenuli, a pošto je nešto, pa ne možemo. I krenuli smo i Luč. Aha. Od Bora, od Panja, da ne misli šumarija da je Luč, znači da je ovo Panj, Pilću. Dok smo dolazili vamo, ja ne znam, ima jedno pa ne desetine stabala ovi srušeni, neko je izrezo i ne znam, znali. Masakar je napravljen čitav, da ne bi, znaš, bilo po meni. Zato sam vas vratila po Luč. A krenuli smo u Jelovinu, suhu. Aha. A ima li Luča? Znači, Piliću... Ima li Luča? Ima. Ima! Smrzlo. Vidiš ti kako ga je teško nabaviti, Da izvineš jebeno. Dobra je pa se vide panje, znaš. Pa jest. Napilala sam ja Pilću. Ne, to spanje što su ostali za šumarije. Čekaj, Pilću. Zaglavi mi se ovaj džavu. Nesvala mi goriva. Nesvala mi izgleda goriva. Nesvala mi goriva. Potrošila gorivo na ovu. Čekaj da upalim, probam. Neće. Hoće, mora. Neće. Da nema čok neki. Izvukla sam. Svidio. Evo je otkravila je. Smrzla. Nemoguće. Čeka palči. Da nije zablokirana. A nema snagi. Ha? Aha. Ne mere. Saugala. Neće. Ovdje biži. Prisaugala. Neće Tiđo da upali, sve smo probali. Jebim joj.
Sve. Sve A smo... radila dok nisam ja došao, jel? Je, pa ja sjekla. Eto be. Možda je prisaugala. Ja. Ništa. Ma neće, nemoj se mučiti. Ma ima evo ovdje si neko koji uspjela ovi odvaliti. Ima jedno, vidiš gore. Sabrala sam. Ja, šuma. Ima Pilč opet 3 vreće. Sve su ovo panjevi, da ne misliš Marija. Ma ja nema šta. Hajmo mi onaj... Da ne misli Šumarija da je Yes. obarat Bor vidio šta su radili. Jebimo, moj. Viš, hajmo mi to pokrit, hajmo dole kod kuće fino. Ima na dole jelovni, usikla sam. Ma ja evo uglavnom da se vidi kako se luž traži. Aha. Da to nije na putu ni... Pa ja, u šumarku. Joj, vid Pilču, ja ne mogu ni propast. Laka. Snijeg ovaj nekakav je onaj... Natopljeni vodoma i minus ga čuva. Ha? Natopljen vodoma i minus ga čuva. Aha. A što me zajebamo se makineska? Ja. Ma i njoj je ban teško luč, Pilču. Čuvaju li te opanci, reci mi, Čuvaju. bunene čarape? Aha, čuvaju. Gledaj što Ma lakše je klizavo, Pilču. Viš što su dobre, a nisu klizave. Ako kome treba ima, mogu da zna. Opanke, jel? A jebimo. Majku. Moramo ovo sve s gora pobacati onu. Opet ćeš noge spasti. Aj jebo. Evo vidiš. Valja ova jelovna što je, ova borovina bolan što se iskoristi u pić. Ja. A što me zajeba, Pilču, motorka. Izmuči, stvarno izmuči. Možda je bolje i prigorila. Znaš to? Onaj neće. Evo. Potegneš i čok, evo i ko bude gledao, ko se razumije. Evo vidiš i čok. Evo. I upaljena je. Čok, sve. Evo. Neće. Probaj to crno, može se pomjerati naprijed, vamo, još vamo. Skroz vamo naprijed je lanac. E to plastika ta crna, je to? Ma nije zakočena. Aha, rekao da nije zakočena. Nije. Ne može. Prisaugala, ma luč bola. Prisaugala. Jeste. Sad sam okra. Ništa, idemo dalje tiđe. Imam ja jelovni Pilč, ajmo k moje kuće. Dovukli smo jučer suhi jelovine, dala nam Šumarija. Ma pa ćemo dole On malo. otpada, znaš. Može. A valja, hajmo sad, Hajmo. neka nam je Lana pomoći. Polako ti. Moram prvo snijeti motorke, ovo pobaci, a dole zapeći. Ja. Neko će nive još malo, gledaj. Ona je panj što je načit. Ma ja vidi se gore. Boga mi je ovo težak posao. Evo vidiš što je neko ovdje već rezao. Duž puta ovako ima. Samo ja i Mečka hodamo po šumi. Jest. Medit. Vidi gore. Ovaj ovdje baš velik. Aha. Borlog. Odmah kod puta vidiš. Pa ja pa zato da ne može svijet jadni ni uć, ni utrišće, ni ušta. Evo Tiđo, bilo je malo u šumi problema s motorkom, ali Evo, znači prisaugala. riješili se probleme. Sad smo došli ovdje kod kuće, šta ćeš sad raditi da objasnim? Jelovinu. Znači jelovinu suho. Ovo je starož, vidiš. I nju ćeš pripremat zašto? Za trišće. Ono što ide u vreće. Aha. Potpala. Ja. Da ne se posikle ovako. Da vidimo Znači. sad kako. Šta tu ima sa sikiru?
Hajmo Tiđo. Hajmo, Gaković ćemo. To je to, Pilču. Aha. Sada te... Sad dalje da vidimo. Malo sam ove veće, ali ne veze. Trišća, ali što je suha ko behar. Ovo je lanjska. A zajebano i ovo, šta ti je čovječe? Ništa lako. Aj, ne mreš je ništa. Ja? Ima i koji ne možeš ništa. Ide ovdje mala sikrica, samo da istanjem. Znači, malom sikricu. Vidiš, majevi žila potrefi se čovječe. Spustila sam u ranku. Vidiš ti guremi. Aha, i kad te cijenuju čovječe. A gledaj što je ovo suho fino. Da potpalu ekstra. Pa gdje da se stavi Gledaj. da uvrećicu? Ma samo da koji. Da sad. Vidiš ovo dole što ima žila ne može. Vidiš dokle može. Dalje ne može. Ima žila. Eto. Ja šta? Ma nije ništa lako, baš šta ti je. Ovo ima žila. Ima i žilovi što ne možeš ništa. Da je moraš tesat. Ova je fina. Ta jedan vidiš ti da preću natrpa šta trbe da čovjek vidi. I, Za 2 marke. I onda Eto. kad dođe kaže može li molim te za jeftinije. marku. A sve skupo, A sve. sve. Ma vreću 16 finingacu. Ja sam oni 18 plaću. He, i ne može svaku vreću. Kupila 600 vreća zeleni. Jebo. Kaže ne može. Znaš, hoće crveni. I sad ćeš imat pondi to, jel? Aha, to imam i lučan, vidio se. Aha. Luča. Luči Znači ovo. luč ti je 2,5 marke. Onaj, vidio s tereta, banje oko luča i panja na ute. Šta ga se treba? A to je potpala ova što ide u ne crvene vreće. A isti džavo, crvena, zelena, žuta. Šta Ja. im je to? Pa jes, ne znam, ali eto. Grupiranje samo. Znači, bit će potpali, luča. Eto. Hvala Evo Allahu i vidiš hvala tebi, ja sam sve pekmeze prodala. Možda imam sam, još sam hvala Allahu, ja i vari sve. Fino. A onaj, šta sam htio reći, evo vidiš ovo gledatelji kad gledaju, sad nek se svak zapita, bi li ovo radio recimo za te 2 marke, vidiš ti, tu još nema vreća koliko evo to Nema, ti treba pukaš. ti. Gdje je dok si donijela drvo to iza, pa Gledaj ga. gdje je dok se ispila, ode Ah. gorivo.
ode ti trud. Odoše leđa, ode sve i da se natrpa u jednu vrećicu, onu. I da bi se prodalo koliko kasnije. snage treba. Kaže lako, ma di će biti lako Dvije čovjek. marke, jasno. Ja. Ja vidiš, sad treba za 2 marke. Natutnjatka. Boga mi prodavnicama je 3. Aha, pa dobro, ja kad iznesem na cestu, neću ga davati ni ja ispod 4 marke, 3-4 marke. Pa ja? Ako se kod mene svi neki dio trgovine radi malo. Pa ja ima i to svoje. Aha, Ali evo možda ako bi neko i naviše, ko Jest. zna, može se i dogovoriti, jel da? aha, pa može. Pa ja. Pa kuš jeftini ispod 2 marke lahti piću. Jer može i ta vrećica biti dugo. Može. Ja je nisam ne znam otprilike koliko je to ti znaš. Koliko može biti. Pa može sigurno 10-15 dana, zavisi sve I onaj, miranje. ako se Ima sikrica mala, ali et. Ako su suha drvama može će biti dugo, ne treba tu 2 trišce i tanje drvo da se upali i to je to. Jest. Evo vidiš. Ima i ovdje otpada bolan pilču. Sad ću ja. pokazati od prošlog cipanja da imam 1,5 metar otpada. Eto vidiš. Allahamet. A kore viška budete. Ma bide unutra žila. Žilu ti ne možeš poloviti. Ja. Znaš. Ovo je šopaku. Sa žilu ti ne možeš bolan poloviti. Eto. Ja. Nemoj još reći, hajde kad se pukamo. Borba, ništa drugo. Ma kako nije borba, čovječe. Tu mi je kanta. Trebamo ovo prisjeći. Da vidimo kako će sad. Gore mi sad, ja na kartonu radim. Ali et, vidiš pilče, ne može, evo vidiš, patnja i ovo, Kad živo. zapne nema ništa gore. Još trišće. Ali ja začinjeno trpam. Sa ovo je nema veze. Evo vidiš. Evo, pilču. Evo vidiš, samo ću ovako malo ono formalno. Pa ćemo, evo vidiš. Da vidimo kakvim se radi. Mada treba ovdje još trišća. Sam se posikla. Ovako. Gurema, bolan, gurema, patnja. A gdje što je hladno? I ucijenivate, bolan, duđe. Da mora džaba bi od nju. Kako je meni prodat, kaži. Čovječe Boži. Kako je ovo donijet? Išu mi je, daj, pa vidio si odakle se vozi. Di je gorivo, di je? Na sve strane. Jest. Pa Boga mi. Evo. Ne vidiš kako je jednostavno. Evo. Ovako. Ma ja treba to Ma. dati. Ma treba sve biti sposoban za sve, bolan pilča, ne. Dok se jedna vrećata napuni. Aha. Treba ti, znaš koliko vremena. Jest. I cigi. Evo. Evo moj pilč. Eto. Ali suha ekstra je dobra, je baš je su. Ovo je samo da pokažem, a inače Ma ja. ide sitnije ono, znaš. Potrajeće zima, javlja snijega. Ja, aha. Evo, vidiš pilč. Jednostavno, boga. A da je ovo dugačko. Ali ne veze. Evo. I onda kad je napunim, onda uzmem ovako i svježe. Vidiš pilču. Evo, a mada ona mora biti puna. Evo. Na mašnu. I onda, evo vidiš što je dobro. Jest. Znaš. Ja sam gledao u Bingu se take isto 6-7 maraka prodaju. Ma ima, bolan, skupe su. Jedan me je zvao Širokog Brijega. Ona isto tamo za Čapljinu. Onaj kaže, dole isto 5,5-6 Ja. vreća. Jest, joj, na gotovo se dobije. Lako je nju pilču prodat. Kad kaže, lako je nju bolan prodati. Sad ću pokazati koji je otpad. Treba ti snaga, treba ti sposobnost bolan za sve. Pa i ušu mi ne do Allah. Hajde pokažem vam, vidiš koji je trišće. Nije trišće, ono, vidiš. Aha.
Kome je ušao? To što ne može. Što ne može pa. A, Ne vidiš što je. ja frževi. Ne vidiš. Ma ne možeš je ništa. Ovo ti ne možeš razbiti. Ja vidiš, tu ne možeš razbiti. Sad za odlog idem, ja sebe ložim u peć. Ja. Viš što je dobro, suho bolan. Ma ja, jes. Eto ti, to ti je sve. Vidiš, ništa ti njoj ne možeš. Vidiš luča, moj pilč. Jest. Ali ovo je sve panj. Ovo je panja, ti moraš odvaliti. Evo što je tvrdo, ne možeš mu ništa. Daj što je tvrdo. Snage treba do akšama. Gledaj ga, evo, gledaj mesa. Gledaj alat što je dobar. Jest. I miris mu dobar i sve. Evo, gledaj što je dobar. A ovo je sve iz panja. Jest. A ne trebaju ti ljudi žaliti to ko koristi, ne treba na to žaliti. Kutija je cigara, danas 6-7 maraka, Pilč. ona dan bude, a to... Valja, vidio si gore gdje su panjevi. To je staro, pitaj. Pa prikladali smo sve oko... Allaha, koliko je to staro. Šta sve treba. Treba onda istupiti lanac. Svako pilanje panja, znači kad dođeš luča moraš mijenjati lanac. Benzin, ulje. Aha, ulje, sve ti vola ide. Vidiš ti, ome nemaš ništa. Tvrdo, evo, sami luč. Jest. Potpala bola. Jer A on je ti zdrav. si proizvođač toga, nisi nakupac, Aha. nisi preprodavač. Pa ja. Evo vidiš što on dobar, gdje snimit ćeš. Razlika je. Gledaj ga, ko behar. A ovo je sve panj. Znači u stablu nema luča, samo u zemlji. Vidio si. Onda ga ima još pita Allaha koliko. Motor kad mi se ugasi, nisam mogla dalje. Et, i moj pilić. Znači imat ću krišća. Kad neko želi poručiti druge gradove, to može. Znaš, uvijek se mora naći prijevoz i sve. Da te podrži malo na taj način. Biće u gradu, znači trišća luča. Iznijeću ja i Brenči. Ako Bog da Bože samo zdravlja. Ja. Et. Sad dolazi, jel da je Valentino, hoćeš Jest, malo hoću. se angažovati. Već sam bezbjedla sam se, zaradila sam, sad sam cvijeće naručila. Valentinov 8. mart. Ako Bog da, već sam se bezbjedla. Da ne moram razbijati glavu, znaš. Ma ja, džaba Bila je je. tad. Aha. Tad se kupuju pokloni, cvijeće. Ma nisam tila puno lagat parfema, samo malo i onda sam malo ruže. Karanfil i to što ide, cvijeće. Jest. Neću puno lagat, samo 8. mart ako ovog do vrata, ali Valentinovo ću malo, neću puno lagat, ne smijem. Aha. Uložiš pare, onda plaći. Pa jest. Gdje si bio, šta si radio, ništa. Na kiša udari i propade sve. Ja, A ko će zna dugoročno kako će vrijeme biti. to samo, dragi Allah, određuje. Pa ja. Eto ti. Jesi ti moja Tiđo. Pratiš li malo, reci mi, YouTube komentare naše ove ljude? Pratim, hvala Allah, svi nas podržavaju. Jele? Znaš šta svako voli kad čovjek se bori. Znaš, Yes. ne kukaš, ne tražiš. Allah ti je sam ostavio pilče nešto. Ti mora se sam potruditi. I mi, i neimaština u životu svakom nije samo, znaš, Nauči čovjeka. aha, naučite živo, kroz život se naučiš sve. Nemaš, Allah ti dadne nešto, na primjer, evo ovaj luč. Mi smo ga prvi krenuli raditi, Yes. Babo Rahmet. I krenulo je i ovo od nas baš. Onda sve ti ima nešto, svaki mjesec imaš neki posao. Pečurke, risnja. Ali više voliš ljeto, jel ne? A joj, ljeti, ba odeš. Ne volim ja puno toplote. Znaš, volim onako. Ali više posla ima ljeti. Ja. Ide ti jagoda, ide ti jesen, ide ti sve. Sve se radi. Pa sve. šećerna vuna. A, sve. Aha, bila sam za Novu godinu. Joj, da sam lepo izašla. Je hladno bilo. Kočila sam se. Znači, ko želi može poručiti. Imam i opanaka pilću. Vi što su dobre, sad da ti pokažem. Ja da i promovišemo, mnogi se stide. A kako ovo ti je život. Vidiš što je dobre. Znači, lance sam stavila. Vidiš, šare dobre. Ne mere, bolan kakva guma od auta, ne mere proklizat niđe. Jest. I vuneni čarapi, Aha. gledaj dobre vune. Vidi je. Jest. Po starinski. Aha, pa nije, ovo je baš toplo. Ne mere se Pa s smrznut. nogu ide sve, moraju se čuvati. Aha, noge. mora se čuvati. Ja šta I je. kaže s nogu oboljavaju svi. Moj pilć. Jest. Tako. Znači, treba ti snaga, rad da bi opstuo. Lako je sjesti kuka taj uj.
Jest. Moraš se dignuti. Neka je bolest, neka to tela dadne se neko iskušenje, ali se izliječiš svega. I od psihe se izliječiš, sve se izliječiš. Ali moraš, Pilču, biti uporan da bi opstao. Ima svako u životu neki negativni oko sebe ljudi, ali to sve odbaciš. Nasmiji mu se i prođi kraj njega, štaš od njega. Onda je dobar. On se o sebi zabavio, ne drugi komentari se o svoje smeće, prvo pometi, pa onda drugog uzmi. A ja nikog čovjek ne dira, jes. Ma radi svoj posao, preživi, izvuci iz ove muke, vidiš svak da nema Ne nikog. uzmaš nikome. Aha, ovo ti je sve šumsko, šta imam ja? I divljeka se bere, Pilču. Pa ja nije ništa vrisinje, ilegalno, ne bi pečurke. snimali da je nešto, Jest. gledaju ovo i šumari i svi. Ja kad zaspijem, ja hrčem ko top. Tače, pitam. Jele? Malaha mi bola jako top. Ma. Kažu neko ono zemljotres bio, nisam ga ničila, mama mi probudila. To je najbitnije da se fino... umoriš se. Ajde, bolan. Nekad kažu da je bitnije mirno spavati nego imati sva blaga svijeta. Kaže meni jedan čovjek od Binga Piliću. Dođe, gleda mene, ja ti stvarno tiđe, podržajem, ti meni toliki moral dadneš za život da ti ja ne mogu pisati. Oni ženamo. I sad onako ja se smijem ono njemu, kaže o meni, tebi svaka čast. Ali ja kad sidnijem u kuću, ja sam digao 40.000 maraka kredita. Ali tiđa, ja ne znam šta sam od tih para iskoristio. Bez veze sam ja namještaj kupo. Šta ću od namještaj, mogu sad zagrizat, ne mogu ništa. Kaže, čeće, kaže, ne mogu zaspat. Uzmi, rekao, kamilicu po šećer je dobro, zaspat ćeš ko top. Čovjek se uvali, da izviniš, probleme, bez veze. Pa jest. Pa joj, samo mozak napašu i... Ma je, u mene horlo gorlo. Ne diram nikoga, niti me ko dira. Tako Ne je. dam, znaš ono, Samo veselo. čuvam sebe i svoje zdravlje, jebom, ti mate, dok more. Jest. Ovo te Allah sve ostavi neko iskušenje, kaže. A vi što mi je motorka Pilči, isto kod mene ona, Jest. što mi je, da ga Allah nagradi, poklonio onaj Žilić iz Zenice, znaš ko je? Jest, jest. Eto, da ga Allah nagradi, evo i, samo neće nekada mu upali. A nije Ma veze. znaš, šta je treba snagi? Aha. Jedva smo je ovdje osposobili. Eto ti. Treba mu nije snage, neće jebu. Čačast, Ja. niska. Eto, viš da sam ja neki dan njoj lanac. Čim odeš u šumu Pilču lanac joj moraš onaj mijenjati. Istupi. Ma ne mre istupi se, luče bola. Ja, tvrdo. Ma, tvrdo. Tvrda zemlja, nebo visoko. Jest. Nije onaj džaba rekao. Jel da? Jest. Eto ga Eto moj ga Pilč. Tiđa, ništa. Čujemo se, vidimo se. Da te Allah nagradi ako to Pozdrav svima. da uspijem prodat. Što nas gledaju, jest i bit će kontakt, telefon, sve. Eto, hvala ti Svako puno. dobro.